Moj, uopšte ne znam da smo u istom avionu. Ovo je bilo interesantno da još nismo u istom avionu. Stigli smo u Njemačku. Idemo. Kako mi je brzo prošlo, ja mislim, 5 minuta trajalo let. Što zlata. Ljudi, evo mi u Njemačkoj, meni je ovo... Svima. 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 Gledano. O! Ako ga upadiš, onda će ti dati. Ljudi, ja 2 puta pokušavam da se odjavim, ali nemoguće, samo hidinom nešto se zalepio za GoPro i nema šanse. Tako da ću da se odjavim sa telefona. Ovdje baš nije kao u Švajcarskoj. Mislim, nema toliko avanture, bar ne deluje meni avanturistički, što ne znači da neću ja da ga iskoristim i da smislim nešto. Ovdje je ravnica kao u Vojvodini, evo kao što vidite, pesak. Samo što je, mislim, drugi sistem, sve je novo i šta ja znam, bogatiji u svakom slučaju, zato što je ipak sređenija, uređenija država. Evo ga. Ništa, ja da se odjavim odavde. Ajde, kaži pozdrav svima. Kaži pozdrav svima. Pozdrav svima. Ćao! Ćao!